Evo mi ispred Pirotskog mora. Evo, pogledajte. Sa mnogo ambicija i želje pravljen je ovo gradsko kupalište. Ljudi su dolazili jedno vreme i da se ne vraćamo u istoriju. Danas ovo izgleda ovako kako izgleda. U korovu, ovde niko ne dolazi. Tu su katanci, evo ih. Ovo je neko pokušao da slomi, da bi ušao, jest. Evo čak i može da se uđe. Sve je otišlo jer nekako i tako kuso počelo. Sa mnogo ambicije, sportski centar, grad, ulagalo se ovde. Bilo je dosta ljudi koji su ovde radili, dobijali po neki dinar. U zavisnosti od raspoloženja, hidroelektrana Pirot je nekada učestvovala, bila partner. Nekada se neko od direktora, kao ovaj prethodni, jedno vreme ljutio, pa posle nije ljutio. Sada je došla nova direktorka, ali sada je došla izgleda neko drugo vreme. Prst na čelo stavili su u sportskom centru, dali i u gradu i shvatili da ako gurnu ključ u bravu i otvore gradsko kupalište, da će tog trenutka početi da gube. Dakle, ovog leta se nećete kupati na Pirotskom moru, kako su ga slatkorečivo zvali neki novinari. Ovog leta će ovo ostati ovako i niko nam ništa neće reći zbog čega. Uostalom, gradska uprava i sportski centar imali su dobru volju. Ovo je vlasništvo hidroelektrane Pirot. Napravljeno je da bi zamenilo Nišavu kada lubenice mogu u njoj da se hlade. Od tada kada se obećavalo do danas, mnogo se toga promenilo. I ljudi, i vreme, i interesovanje, i deca više neće ovde. Naučili su da ih mame i tate vode na more ili na neko drugo lepše mesto. Babušnica, Dimitrovgrad, bazen, Bela Palanka ima nešto, najavljeno je i ovde, ali do tada Nišava. Dakle, ovo će ostati ovako, a idućeg leta vidjet ćemo šta će biti. Čekamo otvoreni bazen.